Zdravo dragi moji i dobrodošle u još jedan novi video. Danas ćemo se pokrenuti i ovo je yoga i pilates za celo telo. Dugo želim da vam snimim jedan ovakav video, dakle u kojem imate kompletan koncept mog časa. Počet ćemo najpre od jednostavnih pilates vežbi kako bismo se pokrenule energetski, zatim ćemo preći na jogijske položaje dinamično pa ćemo se malo zadržavati zbog energetskog balansa, zatim ćemo odmoriti da se energija umiri, onda ćemo preći na pranajamu, vežbu disanja koja nam također pročišćava i balansira energiju i za kraju radit ćemo malo meditativnog dela koji neće biti nešto preterano dug, ali opet dovoljan da osjetimo sebe i osvestimo svoje postojanje. Ako ste spremne, hajde da počnemo. Počet ćemo ovako iz udobnog sedećeg položaja. Ovo je položaj karličnog seda. Samo bih vas podsjetila nešto što možda do sada već i jeste čule, a to je da ukoliko vam se dopadne ovakva vrsta videa, ovakva vrsta, tako reći, časa, znate da možete da dođete kod mene na platformu jer vas tamo upravo čekaju mnogi drugi časovi sa ovakvim konceptom i ja sam sigurna da vam možda nekada u životu fali neko vođstvo, pa će vam na platformi dobro doći i razni programi za jutro, za veče, za limfni sistem, za, kompletno bolji osjećaj u telu i da ne lutate previše, tamo imate mnogo toga od časova, tako da u opisu videa imate nešto više o tome, možete da tražite informacije i da se pridružite. Danas nećemo vežbati naravno previše dugo jer je ovo ipak kanal, ali opet ćemo pratiti kompletan koncept časa i baš se mnogo radujem. Obucite se u neku udobnu odeću i obavezno vežbajte na prazan stomak. Ukoliko ste bolesne, naravno da tada odmarate i preskačete. Isto također bih naglasila da ukoliko imate neki zdravstveni problem, najpre se konsultujte sa vašim lekarom, pa onda počnite sa bilo kakvim vežbanjem. Odlično. Kada se smestimo, idemo nekoliko puta da protrljamo dlanove, zatvorimo oči, uzmemo jedan dubok udah i dug opuštajući izdah. I još jedan dubok udah i dug opuštajući izdah. Odlično. I polako u centar. Počinjemo odmah sa kruženjem ručnim zglobovima. Kružimo nekoliko krugova. Lagano, nećemo preterivati. I pokret uvek pratimo, postajemo potpuno svesne svog tela, svog disanja. Odlično. I onda polako dođemo u centar, ispružimo ruke ispred sebe, prsti prema ramenima. I ispred, bravo, hajmo da dišemo. I udah, izdah, udah, izdah, odlično. I polako idemo u centar, raširimo ruke, idemo nekoliko puta, pravimo pokrete koji su lagani, nežni, ali opet efektni. Odlično. Dišemo samo kroz nos. I ukoliko je disanje otežano, uvek možemo uzeti ovako dva kažiprsta, promasirati malo sinusnu regiju, najpre ispod očiju, pa onda kod čela. Odlično. I odmah ćete primetiti kako ste prodisale. Samo lagano i polako idemo u centar, fino. Pređemo u položaj dandasane, ispružimo se
Ispružimo noge i oslonimo se na dlanove. Idemo sada stopala brisači, desno, levo, desno, levo. Onda se zaustavimo pa kružimo stopalima. Dakle, danas nam je glavni cilj da pokrenemo celo telo, ali u nekom, naravno, laganom ritmu. Odlično. I onda polako idemo u centar. Dođemo skroz do centra i idemo sada. Suprotna ruka, suprotno stopalo. Hajmo. Stopalo prema sebi, ruka od sebe. Super. I nastavi. Udah, izdah, udah, izdah. Odlično. I polako idemo u centar, fino. Probamo ako možemo da izdužimo kičmeni stub i blago da podignemo ruke prema gore pa da ih spustimo dole. I udah gore. I izdah dole. Udah gore. Izdah dole. I još jedan udah ka gore. I izdah dole. Odlično. Polagano pređemo u položaj na sve 4. Pređemo ovako na cele dlanove da ne bismo povredile ručne zglobove. Namestimo kosu da nam ne bi smetala. Odlično. I hajde malo da dišemo i da se krećemo. Udah u neutralnom položaju karlice. Izdah. Savijemo kičmeni stup zajedno sa glavom. I udah leđa čine oblik sedla. I izdah. Opusti se. I udah. Noge su u širini kukova. Pozadi smo na nožnim prstima. I udah. Izdah. I još jedan udah. I dug opuštajući izdah. Ostanemo ovde i probamo da kružimo samo jednom rukom prema napred. Održavamo ravnotežu. Odlično. Zatim nakon par pokreta zastanemo, opustimo se i aktiviramo drugu ruku. Uvek napravimo sebi prostora. Dakle, ne vežbamo u prostoriji gde je zagušljivo, gde nam je nelagodno i neka prostirka uvek bude mekana. Odlično. I polako idemo u centar. Probamo sada da ispružimo dlanove za jednu dužinu. Pozadi pređemo na skroz nožne prste, podignemo kolena i ovo je položaj plenka. Uzmemo ovde udah i na izdah probamo da se prebacimo u položaj psa na dole. Hajmo malo dinamike. Idemo sa stopala na stopalo. I udah, izdah, udah, izdah. Odlično. I polako želimo da se zaustavimo. Vratimo se ponovo u poziciju plenka. Uzmemo ovde udah. I izdah, ponovo smo u položaju psa na dole, ali idemo sa jednog stopala na drugo. Odlično. I polako u centar. Ponovo plenk, super. I pređemo na kolena. Odlično. Možda je malo bilo zahtevno, ali nije strašno. Udahnemo, idemo ruke ka gore, isprepletemo prste i ravnomerno spustimo ka dole. I ponovo udah ka gore, isprepletemo prste i vratimo se u centar fino. Hajde sada kada se malo umirimo da probamo ponovo one položaje. Polako. Idemo prema napred. Najpre pozicija na sve 4. Postajete potpuno svesne svog tela i dlanovi za jednu dužinu, nožni prsti i evo nas, sada je već mnogo lakše. Osetimo stabilnost, čvrstinu svoga tela i idemo udah, položaj plenka.
Pa položaj psa na dole. I idemo sa jednog stopala na drugo. Diši. Udah, izdah, udah i izdah. Odlično. Vratiš se ponovo u poziciju plenka. Udahneš, izdahneš i ponovo se vratiš u položaj psa na dole. Ako možeš, probaj sada da se umiriš, blago saviješ noge u kolenima. Zadržavamo se u položaju, balansiramo energiju, oslanjamo se ne samo na dlanove, nego i na stopala, nožne prste. Dišemo par trenutaka u poziciji. Odlično, osjeti celo telo. Ukoliko ti je neprijatno, možeš polako izaći iz položaja. Ukoliko krene neki pritisak, to je već znak da si prešla svoju granicu. Odlično. I polako idemo dole na kolena i u centar. Super, idemo da legnemo malo u položaj šavasane. Pršljen po pršljen. Evo nas dole. Samo dakle legnemo, zatvorimo oči. Ruke pored tela i dišemo. Osjetimo celo telo. Trudimo se da dišemo samo kroz nos. Hajmo, možemo mi to. Pri udahu osjetimo strujanje hladnog vazduha. Pri izdahu strujanje toplog vazduha. I udah hladan vazduh. I izdah malo topliji. I možemo da primetimo kako nam čitavo telo bridi, posebno dlanovi i stopala. Možemo da primetimo i kako se cirkulacija pojačala u svim delovima tela. Dišemo i potpuno se prepustimo ovom položaju. Koliko osjetite hladnoću, to je dobar znak. Dakle, telo se hladi. Ali opet ako vam je neprijatno, možete se naravno uvek pokriti, zašuškati. I samo disati u ovom laganom položaju. Možda nismo navikle da odmaramo i možda nam je prosto ovo položaj koji je nepotreban, ali izuzetno je važno odmoriti. Kada odmorimo, mi tada punimo baterije, revitalizujemo čitav sistem i spremne smo za sve drugo što nam sledi. Diši i opusti se. Ako je opet neki drugi ležeći položaj tebi sada više prijatniji, slobodno ga izvedi. Samo neka su ti oči zatvorene i budi potpuno mirna. Odlično. I nećemo dužiti. Polagano smestimo dlanove na oči. Udahnemo. Izdahnemo, otvorimo oči. Pogledamo u tamu naših dlanova. I onda sklonimo dlanove sa strane. I pređemo na, recimo, desni bok. I levim dlanom se odgurnemo ovako. I evo nas u položaju. Preći ćemo u početni položaj karličnog seda. Odlično. I pranajama koju ćemo da uradimo zove se Bastrika. Ja sam sigurna da ste vi već isprobale ovu pranajamu. Bastrika je izuzetno korisna za potpuni balans naše energije i izvodi se tako što kratko i oštro dišemo samo kroz nos. Dakle, ne kroz nos i usta, nego samo kroz nos.
Smestimo dlanove ovako kod ramena, udahnemo, podignemo ruke ka gore, izdah, blago stisnemo pesnice i malo jače, bržim tempom spustimo ruke dole. Hajmo zajedno, zatvorite oči. Idemo zajedno. I diši, možeš ti to. Naravno, ukoliko primetite da je disanje kroz nos zbog nekog razloga otežano, i uradite onda neku drugu pranajamu koja vam više prija ili samo promasirajte predeo sinusa i može da pomogne takođe mnogo. I pravimo pauzu. Odlično. Kada se malo odmorimo, probamo ponovo. Zatvorimo oči i idemo. Malo ponovo odmorimo i probat ćemo još jednom. Odlično. I centar. Odlično. I čitav naš energetski sistem, limfni sistem je sada protočniji i mi se sigurno osjećamo mnogo dobro. Ostala je još kratka meditacija, dakle, hajde da savladamo jedan osnovni meditativan položaj. Ja ću samo da uzmem ovako jastuče. Dakle, smestimo jastuče, pređemo u položaj sukasane i izdužimo kičmeni stup. Ukoliko vam je ovako neprijatno, vi se možete i malo nasloniti uz zid. Dakle, izdužimo se, okrenemo dlanove ka plafonu. Ili ukoliko nam prija, jedan dlan može biti na stomaku, a drugi na grudima. Odlično. Zatvorimo oči i probamo da se fokusiramo sada isključivo samo na disanje. Udah, strujanje hladnog vazduha. Izdah, strujanje toplog vazduha. Opusti ramena, opusti bradu, vilicu, opusti sve mišiće na licu. Opusti stopala, kolena, butine, sedalne polovine. Opusti donje leđa, središnji deo leđa, gornji deo leđa. Opusti ramena, opusti vrat, opusti glavu. Opusti čitavu desnu ruku, opusti čitavu levu ruku. Potpuno se opusti. Opusti stomak, prepone, grudi. Opusti grlo. Opusti celo telo. Nemoj stiskati oči dok se opuštaš. Nemoj otvarati oči. Samo probaj da dišeš, da pratiš plutanje daha i da budeš potpuno ovde i sada. I to nije samo, to se vežba. I ukoliko ti je nemiran, imaš mnogo misli, nemirna si, imaš mnoštvo nelagodnosti, onda će ovo za tebe možda biti izazov, ali daj sebi prostora, vremena i koliko možeš da sediš mirno, da se fokusiraš na disanje i na trenutno stanje, bit će sasvim dovoljno.
Pri udahu primeti hladan vazduh. Pri izdahu malo topliji. I zamišljaj prosto kako uz svaki izdah ti rasterećuješ svoje telo, svoj svoju dušu. A kroz svaki novi udah primetiš bar malo svežine, blagosti, smirenosti. Opusti svoje telo. Opusti svoj Opusti svoju dušu. Opusti se. Ne otvarajući oči, probaj ponovo dlanove da smestiš na oči. Pogledaj u dlanove i vrati se centru. I još samo je ostalo da primetiš da li ti je ovo prijelo, kako se osjećaš i naravno, online časovi koje držim traju 40, 50, 60 minuta i mi još laganije i prosto još nekim laganijim tempom izvodimo sve ono što smo sada i možda ubacujemo mnoštvo drugih položaja, vežbi. Dakle, i ukoliko primetiš i osjetiš da ti ovakav koncept prija, da bi želela da vežbaš i duže sa mnom, onda znaš da možeš da potražiš više informacija, a opet ukoliko ti je i ovo sasvim dovoljno za početak, onda se potrudi da praktikuješ svakoga dana, ako možeš, onda ako ne svaki drugi. I neka ti uvek bude cilj dobar osjećaj. Dakle, da se dobro osjećaš i da ti prija. U komentarima možete da mi napišete kako su na vas delovale vežbice i kako vam se dopada ovaj koncept časa. Hvala na gledanju i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!